Ja sam Pirota Branski Ljiljana iz Srbobrana, imam ćerku 30 godina, bolesna je od 98. godine, ima multiplex sklerozu. Prvi simptomi su bili što je u jednom trenutku bilo da padne, pa sledeći put nije videla par dana, pa onda posle toga se oduzme desna strana, pa posle jednog vremena nanovo povrati. Znači, od 1998. do 2003. je imala simptome tako, s vremena na vreme. Zadnje 2 godine je došlo do toga da je legla prvo u kolica, posle u krevet i rekli su kako svaki dan smo zvali, ona je u Nemačkoj, tamo je radila, tamo su i razbolila u stvari. Tamo je dobila bolest, već ne znam kako da kažem. Znači, čuli smo se putem telefona, kad je legla zadnje tih 2 godine. Znači, udata za Nemca, koji ne zna srpski, ja ne znam nemački, on kad prestane da priča, kad ne vidi, kad je tako ostala u krevetu, da je samo funkcija mozga radila, onda su nam ovako rekli da bi trebalo da odemo tamo da je pričamo. Deo kad dođe sebi, može da izgubi, da zaboravi. Umeđu vremenu sam čula, imala smo kućnu prezentaciju kod mlađe ćerke za te magnete, energetics. Kao svaka mati, za dete sam tela sve da uradim. A počučila sam, pitala sam doktoricu, ne znam kako se zove, kako se zove, šta je potrebno za tu vrstu bolesti. Ona mi je rekla ovako, da uzmem štapić, Hepodix, lutajte srce, nanogicu, bakarnu, narukvicu, minđuše. Ja sam to sve uzela. Otišla sam za Nemačku 15. januara. 21. januara je ona imala kompletni pregled. Počela ga je koristiti kad sam stigla u Nemačku. Za mesec dana, znači, ležala je u krevetu. Jako slabo je pričala. Svakog utorka vađenje krvi, 3 sonde, bila je u pelenama, kateter. Ja sam to sve stavila. Počeli smo da koriste vodu. Grcala je. Svega je bilo. 21. februara smo išli na kontrolu. Ne znam jezik, ali sam išla s njom i sa zetom da vidim šta je. Glavni doktor, doktor Kif, koji vodi tu njenu bolest, se začudio jer ona mogla da prevodi. Mama sam je donijela to, gde su je skinuli 2 sonde, ostala je sa 1 sondom u kateteru. Je bilo nekih pločica, iščišćavala je bubreg. Lekove koje ona pila, dobijala prilikom infuzije. To su od 600 do 800 miligrama. Smanjili su je na 50. Ona sad meni priča. Ona im par koraka uradi. Pre neki dan smo se čuli, ona kaže, sama ide do kupatila pomoć muža. Polako,
s onim šetalicama da bi oprala sama zube, da bi išla u WC ili se povratio osjećaj da treba da ide u WC, kompletno osjećaj. A te analize što ima ona sve nisu kod mene, kod nje su, ona žive u Nemačkoj, u Libeku. Poslaće mi putem interneta, pa ću proslediti vama. Voljela bi da svako ovo vidi i da upotrebi ovo što moja ćerka upotrebi. Obećala mi je da će doći za septembar, da bi mogla da vidi. Sestra je trudna i želi da vidi bebu, ali da dođe.